Znate, ono, svakim danom, svakim danom ovo je sve gore i gore. Evo, pogledajte. Svakim danom sve gore i gore, sad je izašlo, ovo je palo, čak i ovo udareno. Ima ono, ona poruka, ako vam je dobro, onda ništa. Ako vam ovo ne smeta, onda ništa. Više ovako ne može. Bodljikava žica. Meni smeta. Drugim malo, ako ne smeta, to je drugo. Očigledno da pirotskim novinarima ništa ne smeta. Bruka, bruka, evo snimam bruku. Oni rade meteorološke izvešte. Ako vam ne smeta, onda ništa. Toliko.